ispada da svi pripadaju novom svetskom poretku i samo se međusobno bore za neku prevlast, odnosno za neku teritoriju i granice. I imaćemo onu, kako sam ja pričala, jedno među prvima, malu veliku Srbiju, gde će faktički sve te delove, naravno i Raško i Sandžak i sve to, Novi Pazar i tako dalje, da popadne pod njih. I tu su zapravo svi došli tako istovremeno, što je apsurd, naravno, ali ne iznenađuje me. Dolazi i predsednik Srbije, a dolazi i premijer Kosova. Vučić je pri kraju sa svojima, tako što kažu, sahranom države Srbije. Znači, ovo što se sad desilo pri Goži, vidite. Ja mislim da, obzirom da je to trebalo da pokaže neki bez konkurencije koja se ogleda u BRICS-u koji se stvara i kome prilazi sve veći deo zemalja, taj čovek koji je primio sredstvo, kad se to uključi, svi koji su to primili, uspostavit će se taj kontakt, to oslobađanje, organizat će biti prepravljeno. Poštovani dragi gledalci, moje ime je Miloš Živković Profa, vi gledate kanal Profa Podcast. Sa mnom u emisiji, ja mislim da je ovo možda 10. ili 15. emisija, puno emisije smo snimili, doktorka Nada Kostić i ja. Profesor doktor Nada Kostić, uvek mi je zadovoljstvo. I hvala što i danas gostujete kod mene. Hvala tebi što si me pozvao, kao i uvek. Evo, sa doktorom Nadom ćemo danas imati prilike da popričamo o najaktuelnijim temama, pa ostanite sa nama do kraja, naročito ako želite da čujete. Evo šta planiram da pitam doktorka Nadu. Zanima me vaše mišljenje o smrti Prigožina. Da, je li to samo još jedan u nizu scenarija za nas, kao jedna predstava, je li to nesreće ili ubistvo, zatim Atinski sporazum, BRICS, zatim duboka država i njene agende, uključujući ovo sa 15-minutnim gradovima, koliko to ima uslova da se ostvari i na kraju stvarno i ispolji na području Balkana. Pa eto, to će biti neke tema koje ćemo danas dotaći, pa eto, ostanite sa nama do kraja. Doktorka, šta mislite, eto prvo da vas pitamo o smrti Prigožina, da li je to samo još jedna u nizu predstava? Pa da vam kažem, obzirom da smo mi tako živimo, vidite da jedan događaj smenjuje drugi, da su svi događaji i ovi tragični, ljudi nestaju na ovaj ili onaj način, ali sve se to dešava pod uplivom, je li tako? Nekih tehnoloških, najnovijih izuma i toga što nam je nauka i tehnologija pripremila. Sve se svodi na mogućnosti tehnologije koje postaju neograničene i naravno može se sve njima postići, je li tako? E sad, s druge strane, postalo je normalno u svetu da se ne poštuje ni međunarodno pravo, ni ustav, ni pojedini članovi ustava, ni institucije. Institucije su ugašene, sve države su pod apsolutističkom vlašću onoga ko se nalazi postavljen na čelu. Ja moram da kažem postavljen, jer narod nije birao, obzirom da su svi izbori tipa ko ih organizuje, on ih dobija. Ko broji rezultate, odnosno glasove, taj dobije. I to je jasno dokazano, pritom se krši ustav, pritom nema više stranaka. Znači, taj parlamentarizam se potpuno svuda ugasio. Znači, sve se dešava na nekom privatnom nivou, je li tako, na nivou privatnom između države i pojedinaca, odnosno građana i naroda, koji trpi. Znači, jedna mala grupa je postavljena tu da zapravo taj, ponovo se vraća taj kolonijalni odnos, vidite, svuda su faktički, evo sad smo otkrili, ne samo u Africi, ali i u Africi još uvek, iako zvanično su ukinuti kolonijalni odnosi, još kada, nekih 60. godina, faktički oni postoje sve vreme i određene, znači, ove veće sile i veće zemlje tako crpe sve to i dalje one to na neki način eksploatišu i eksploatišu narod, odnosno tu državu, jer narod od toga nema ništa, a ovi njihovi, da kažem, kolonisti su u stvari ti koji imaju. Tako da je sada problem u kome se nalazimo svi. Evo, oni kažu, nervira me jako kad kažu zemlje Zapadnog Balkana. Mi nismo zemlje Zapadnog Balkana, zna se
da zapad narod, odnosno nacije koje žive na zapadu su Slovenija, Slovenci, znači imamo Sloveniju i deo Hrvatske, sve ostalo je centralni Balkan. Znači nikako ne možemo biti zemlja na zapadu Balkana, ali jesmo tu ciljana zemlja koja je pod kolonijalnim uticajem. I na svakom koraku se susrećemo sa tim da imamo našeg kolonijalnog namesnika, tako, koji sprovodi sva naređenja, ideje i potrebe koje dolaze sa zapada. Mi smo zapravo njihova kolonija, znači od generalštaba da je NATO, koji nas je okupirao, tako, koji ima imunitet da oni mogu da šetaju, da ubijaju, da siluju i da ne odgovaraju, do toga da nam se tako silom otima deo teritorije, 15% naše teritorije, bez ikakvog, da kažemo, pravnog osnova. Jer mi govorimo naravno o spašavanju srpskog naroda, to je normalno, o spašavanju naših svetinja, o resursima koji se tamo nalaze veoma bogati, koliko mi gubimo i tako, ali u suštini moramo to svesti na teritoriju, moramo to svesti na teritorijalni integritet. Prema tome, to je teritorijalni integritet u granicama, jer tako Srbija. Granice Srbije uključuju dve autonomne pokrajine. Da se ne bi vraćali u istoriju kako je to došlo do toga pri raspadu Jugoslavije, da su to još komunisti Josip Broz pripremili, jer tako sa onim, da kažem, republikama, a očigledno i autonomnim pokrajima, baš u Srbiji, da Srbiji može da se oduzimaju delovi, to je već na neki način bilo pripremljeno, pa onda silom iseljavanja 250.000 Srba, pa jedan put, pa dva put, pa 99. godina, bombardovanje i rat na Kosovu i sve ostalo. Tako da je sve išlo u tom pravcu i naravno da naročito posljednjih ovih 11 godina kako Aleksandar Vučić na vlasti i kako se vrti ova jedna te ista vlada i ova SNS vlasti, mi imamo potpuni raspad sistema u svim resorima države. E sad ti si me prvo pitao za Prigožina, pa bih ja prvo rekao nešto o Prigožinu, a onda bi prešao na ove sporazume, zaključno sa ovim poslednjim atinskim sporazumom. Znači, čisto da znamo da tu Kristofer Hil je taj kod koga se tako pije rujno vino i može se tačno pogledati slika i videti ko tu sve kod njega sedi, prepoznati sa slike, da nam bude jasno ko je tako zavrbovan, plaćen i je tako ko radi za te strane službe. Znači, u vreme kada službe, pazi, sad je ovo bitno i vezano, prelazimo na Prigožina, kada službe, a to su CIA, MI6, Mossad, tako razno razne službe, turska služba, svaka zemlja ima svoju službu, FSB, MBD, tako, mislim, BND zapravo nemački, znači sve te službe, francuske, ne znam tačno kako se zove, sve te službe zapravo rade međusobno i čitava priča svega ovog što se događa i ono kad su imali tragediju s decom, pa evo recimo ovo ubistvo Prigožina, pa onda ono kad smo imali još ubistvo Olivera Ivanovića, pa sva ta ubistva koja su se nizala i dešavala, a vrlo su povezana sa određenim interesima određenih, da kažemo, tih apsolutističkih vođa, odnosno namesnika, već kako da ih zovemo, u zavisnosti od situacije odnosa snaga, da li je zemlja suverena i u kojoj meri uopšte suverena, možemo reći da se sve dešava na tim nivoima. Nažalost, naša služba BIA, koliko sam informisan i koliko ljudi koji se tamo rade i imaju veze sa tom službom, je zapravo služba koja se nije menjala, koja se nije čistila, koja je ono što ja kažem udba i tako dalje. Tu su primani ljudi kako su primani, to nisu profesionalci. Zapravo ti ljudi se ne bave bezbednošću, tako, naše države i naših građana, što je najtragičnije, nego se bavio uglavnom vezano sa opet delovima policije. Ja sam sad čula da sedi jedan Britanac koji kontroliše i policiju. Znači, kod nas je i generalštab i MUP su kontrolisani faktički od stranaca. Znači, mi smo potpuno sa svih strana, da ne kažem i sudstvo, a sudstvo je uglavnom ovaj naš koji nam je namesnik, drži u svojim rukama i tužilaštvo, tako da tu i zaista narod
ima poteškoće, sve smo probali da bilo šta učini da promeni. I evo sve što se dešava. Imamo tog Prigožina i tu grupu Wagnera koji se priča sve ovo vreme u ukrajinskog rata. To je jedna grupa zapravo takozvanih plaćenika. Tako? To su plaćenici, znači oni su skupljeni sa raznih strana. Tu ima i kriminalaca i bivših robijaša i ovih i onih. Prigožin je nekad imao, on je kuvar, ima nekad restoran, pa onda izgubio taj restoran, pa onda napravio onaj lanac, tako, isporuke hrane i hrane, zaradio već dosta novca. Inače, eto, čuli smo i da je od nekih 90-ih godina i prijatelj lični Putinov, tako da je to ovako značajna činjenica. I naravno, ta smrt Prigožina je sad tema za teorije zavere. I sada se mnogo tih teorija da kažemo, a zapravo u suštini je zavera. Uvek je u suštini zavera, a ovo što mi kažemo teorije zavera, to su sad raznorazne priče, odnosno tumačenja kako ko vidi situaciju. I ako slušate, recimo, ja sam slušala par tih diskusija na tu temu, pošto je to bilo aktualno ovih dana, znači kako ko, ako neko radi za NATO i ako je plaćen od ANDE i ako uvek govori u prilog toga, znači govori da je Ukrajina u pravu, da je Rusija agresor, da je ona zapravo tamo, da su Rusi zločinci koji treba da odgovaraju, znači ruska vojska, pa i svi oni i ovi plaćenici. Uzgred da kažem da Rusija nema iskustva mnogo sa plaćeničkom vojskom, znači ovo bi bilo prvi put da je plaćenička vojska bila u igri, upotrebljena u jednom ratu, ali to su ljudi koji su vrlo hrabri, koji postižu neviđene uspehe, ali koji su navikli, kako da kažem, po tom svom sklopu ličnosti da budu potpuno samostalni. Znači, oni ne trpe, teško se uklapaju u sistem, recimo sistem nekog ministarstva vojske neke zemlje i teško se mogu uklopiti u to i dogovarati sa generalima i ostalima, jer oni žele, tako imaju svog tog komandanta kome veruju, koji je za njih autoritet i to je taj autoritet koji sve to vodi. I tu dolazi, kao što je i ovdje u Rusiji došlo, do određenih sukoba. Tako da je, vi znate da je on bio u Africi, da je dosta tih zemalja učestvovao u tim borbama, naročito centralna Afrika. Evo, poslednji je bio Niger i tamo su uspeli da naprave taj državni udar i da naprave smenu vlasti. Narod se pobunio, narod je video da je jadan, siromašan, bedan, propao, deca umiru od gladi, a faktički jedna mala grupa ljudi se bogati. To vam je isto ona priča svuda, pa i kod nas u Srbiji. Znači, sve te banane države i male zemlje trpe tu istu, dele tu istu Srbiju, sudbinu, da kažem. Pa da li su oni što kažu bele boje kože, crne, žute i tako dalje, ali priča se svodi na isto. I naravno da dolazi manje više samo pitanje vremena do određenih pobuna i dolazi će tek prvo. E sad, znači, Prigožin je to u Nigeru odradio i oni su uspeli. Međutim, tu postoji legija stranaca Francuska, obzirom da je Francuska prvenstveno bila zemlja koja je eksploatisala taj uranijum. Vi znate da u pitanju od bogatstava uranijum koje oni poseduju i naravno da nije bila, iako zvanično više nije to kolonija Francuske, ali nije bila oduševljena događaj. Amerikanci su odmah tu reagovali da onako nekim dopisom, tako, ali nisu se kao mešali, ali mi znamo da se oni svuda mešaju, da te službe svuda rade i da uvek iza zavese postoje još neke stvari. Tako da sve to treba imati na umu kad se diskutuje o ovakvim stvarima, ali to je bilo i tamo imamo Nigeriju, pa imamo da je bilo i u Maliju, da je bio da je bilo i Centralnoafrička republika, već dobro Južnoafrička republika je ušla u BRICS ranije. A i sad u Johannesburgu bio BRICS. Eto, interesantno je da je Prigožin ubijen baš onog dana kada se održavao BRICS. Znači, postoji određena simbolika. Ta simbolika je vezana i za datum koji je ruski praznik faktički,
ali naročito je taj BRICS kada su sve oči naroda tako i javnosti, da kažemo, i javnog mnjenja uprto u BRICS i odluke koje će BRICS da donese i šta će da bude, bile to se desilo baš tog dana. Međutim, prethodila je ona pobuna kada je dolazilo do tih malih zađevica sukoba između Prigožina koji je tražio još municije ovog onog, nije imao dovoljno još u vreme borbi oko Bahmuta, pa onda posle toga nije se slagao sa nekim odlukama, sa nekim strategijskim potezima, tako strategijom koju oni preuzimaju, bio protiv Šojgua, znači vojne vlasti, ili tako. Tako da sve u svemu, to je na kraju rezultiralo posle naravno njegovih, je tako, njegovog boravka po Africi, gde je dosta radio i drugim zemljama, naravno, faktički on ima jako velike novce, dosta toga je zaradio kroz to, postao veoma bogat, znate, a pritom on je dosta i ovako privatno ušao u javni život i postao javna ličnost i kad ljudi postanu nešto, javna ličnost, obogate se, oni dobiju neku moć i oni onda smatraju da trebaju da imaju neku vlast. I sve to prosto ide jedno uz drugo i oni počinju kao ličnosti da se menjaju, da budu onako, da budu arogantni, da budu agresivni, da budu, pa da budu malo i nerealni i u neskladu sa mogućnostima i željama. Pa su im želje veće nego mogućnosti. Tako da mislim, gledano racionalno, naravno da nije mogla jedna grupa od recimo 25.000 tih njegovih vojnika, Vagnerovaca, da krenje na Moskvu i na Kreml i da zauzme Kreml i da skine, izvrši državni udar i skine Putin. To je prosto nemoguće, jer naravno da bi se upotrebila onda onolika vojska ruska, onoliko oružje o kome se priča, faktički vojno najjača država na svetu Rusija, pa sigurno da ne bi to imalo nikakvog smisla. Tako da i u to vreme mi ne znamo, pričalo se da je on plaćen od strane Zapada, odnosno tu odmah podrazumavam kolektivni Zapad, na čelu sa Amerikom, tako i NATO-om, i da su oni faktički tu bili da plaćeni i da naprave tako nešto, znajući da probaju, znajući da neće uspeti, ali da probaju da bi doveli do destabilizacije u Rusiji. Jer poenta, neko je rekao, zauzeti još davno, zauzeti Rusiju i pobediti Rusiju vojno je jako teško. To još niko do sad kroz istoriju nije uspeo. I jedini način kako da je uništimo, to je da je iznutra razorimo, iznutra razbucamo i onda tako podelimo na ta tri dela, ovaj deo Rusije do Urala, onaj deo tamo oko Urala i onaj deo skroz na istoku prema Japanu. E sad, Ukrajina je faktički, da kažemo odmah, mi znamo da je zemlja koja nema ni granice priznate i zemlja koja kao država nije nikad priznata. Tako da ona je bila u suštini u sastavu Sovjetskog saveza kao republika, a faktički je inače bila faktički Ukrajina kao ono krajina na kraju, tu su bili naši Srbi koji su sa obom iz Austro-Ugarske došli, zato imamo toliko toponima, ikona, mesta koja nose srpske te nazive, i zapravo su se ti Srbi bili su dobra vojska ta za krajinu, jer to su granice koje se bore i faktički svi ti gradovi od Kijeva pa nadalje pripadaju tako još onoj carskoj Rusiji, znači da kažem u trenutku 1917. godine. E posle su se naravno stvari menjale od jedne do druge vlasti i tu se i Galicija faktički nije bila u sastavu Ukrajine, tako da je i ona kasnije pripojena posle tih ratova i kad se vratimo unazad, faktički Ukrajina nije ovo što je sad i ne možemo govoriti ni o ovoj teritoriji čitavoj kao takvoj i naravno ono što je najvažnije je to pravoslavlje, tako, pravoslavlje i ruski jezik su tu najvažniji i oni su bili ta odrednica koja je pokazivala da je to deo Rusije,
s jedne strane, a s druge strane se razvio pod dejstvom kolektivnog zapada taj ili tako nacistički pokret koji je i pre za vreme Bandere bio prisutan još iz Drugog svetskog rata i zapravo to su bili ti teroristi i došli smo do eto, tih opet grupacija tipa Azova koje su satanističke grupe koje šire satanizam, koje znači drugim rečima pripadaju ovome što zovemo novi svetski poredak. Vidite kako je sve to vezano, koji su činili čuda, spaljivali ljude, silovali žene, ubijali decu, svašta je tu bilo, tako da u određenom trenutku još 2014. godine je sve to započelo, to je bio taj, da kažemo, prvi, neka vrsta prvog rata, je tako, za tu borbu, pa onda Minski sporazum i koje Zapad nije ispoštovalo, nijedan zapravo sporazum koji mu u datom trenutku ne odgovara, ne ispoštuje. Uglavnom, najjača strana Zapada je ta propaganda preko njihovih CNN-a i drugih njihovih, je tako, Foxova i ostalih medijskih kuća koje su jako plaćene upravo od ovog korporativnog fašizma, od ovih bankara koji se nalaze na čelu i koji zapravo upravljaju tim novim svetskim poretkom kao izvršitelji, a naravno iza njih su ona neka ezoterijska društva, tu su naravno i ova tajna, odnosno delimično javna društva i tu se sprovode agenda Klausa Švaba. Tako da kao nevladina organizacija zapravo to se svelo na neki taj svetski ekonomski forum ili WEF, da tako kažemo, odnosno tu četvrtu industrijsku revoluciju Klausa Švaba, Hararije i ostalih koji su definitivno upravo i odabrani ljudi tipa psihopata da dobijaju takve psihopatske ideje i posle ćemo, rekao si, pitanje povezati i sa tim. Znači, ovo što se sad desilo pri Goži, vidite, ja mislim da obzirom da je to trebalo da pokaže neki bes konkurencije koja se ogleda u BRICS-u koji se stvara i kome prilazi sve veći deo zemalja. I sada su prišle i Saudijska Arabija, prišao i Egipat, prišle su mnoge zemlje, tako, Argentina i ostalo. Mnogi su 20 zemalja dalo te zahteve za sledeći sastanak kada treba da pristupe, tako da se taj BRICS sve više i više, da kažemo, množava sve veći broj zemalja. Mu prilazi, ako neki žele koji rade za Zapad i NATO da to negiraju na ovaj ili onaj način, pa onda je to, oni su postavili tamo i tu razvojnu banku, imaju svoju, pa je njihov BDP dogurao skoro do 50%, znači može se reći od tako. Tako da tu su sad negde polako ujednačili snage sa Amerikom, s druge strane oni potpomažu tu de-dolarizaciju, znači da se ne plaće i ne meri sve u dolarima, dolar kao valuta pada jer nema pokriće, on nema pokriće i u ono vreme kada je štampan, onda jedan deo tog dolara koji je imao pokriće korišćen je u Americi, ovaj deo koji nije imao pokriće korišćen je u spoljnoj politici prema drugim zemljama. Znači to je faktički bio dolar bez pokrića. Tako da vidimo da se to sve urušava i da oni pokušavaju na sve moguće načine da spreče to svoje finansijsko propadanje, ali ne uspevaju što se tiče Zapada. Tako da tu uvek se pitamo kad se desi nešto, neko ubistvo, mi se pitamo koji je motiv, koji ima motiv, tako, koji ima motiv, koji ima sredstvo i onda uzimamo u obzir te neke elemente na osnovu kojih možemo da sumnjamo da se iza toga nalazi ovo ili ono. E sad, u ovoj situaciji, moram da kažem, ja sam odmah reagovala, jer prva reakcija je bila da su posle ovog pokušaja, jel tako, pokušaja udara na Moskvu, pohodu da kažemo, bilo je rečeno da je on u Belorusiji. Tamo, znači, uklopljen u te jedinice vojske Belorusije, taj deo, a ovde je jedan deo već dobio, što se od Ministarstva odbrane Rusije, Ruske Federacije, dobio da se uklopi u rusku vojsku, kao i ostali vojnici, da dobije platu i potpiše ugovor.
i faktički time je rešena stvar. Znači da ne postoji Wagner kao plaćenička vojska, nego da postoji kao deo zvanične vojske. Očigledno da su neki su prihvatili to iz Wagnera i odmah su to uklopili. Nekima se to sada nudi, evo posle, da kažemo, smrti Wagnera, a neki daju neke tako izjave pompezne, tipa da će se osvetiti. Da će se osvetiti za Prigožin. Prigožin je isto jedan kriminalni lik, čovek koji je sa ulice, čovek koji ima vrlo težak život, koji je faktički ni od čega postao neko i koji je bio vrlo težak čovek. E sad, moramo uzeti to u obzir. Moramo biti objektivni u celoj situaciji, a s druge strane, oni su se odmah, se narod uhvatio da zapravo je Rusija ta, odnosno Putin je taj koji sad vrši osvet. Po principu, uzeli su onu njegovu rečenicu koja je rekao, jel vi opraštate svima, kada je on odgovorio, opraštam. Samo ne, imali neko kome ne opraštate, onda on rekao, samo ne, izdajnici. I sad, hvatajući se za tu rečenicu, zaključili su da je u svemu tome morao učestvovati i sam vrh Ruske države. Međutim, to uopšte ne mora da znači, suviše bi bilo očigledno, jer kome, posmatrate sad i ovo, kome je ovaj događaj Prigožina i ove nesreće koja se desila, ali to nije slučajno nesreće, to je očigledno pripremljena i organizovana sabotaža, da tako kažemo, da se to dogodi, jer sa njim je bio čitava ekipa onih njegovih najbližih saradnika, znači onih najvojnika, Wagnerovaca, tu poginula, a postoji još jedna činjenica da je Wagner već više puta nestajao po principu da je poginuo, da je umro, da ga nema više, a onda bi pod nekim drugim imenom, odnosno identitetom, nastavio da živi i da radi negde, tako, neprepoznat da je to onaj Prigožin. Tako da kad se sve to uzme u obzir, a moramo da uzmemo to u obzir, ja moram da pohvalim Putina da je posle svega toga Putin održao jedan kratak, ali vrlo lep govor u kome je obzirom da su se oni žrtvovali i ginuli u tom ukrajinskom ratu pomažući Rusiji, i da je Prigožin u suštini bio patriota ruski i tako se i pokazao, on je tu održao jedan govor u kome je on to za sve to što je radio zahvalio, znači to je onaj lepi deo, ali usput pominjući i ovaj objektivni, jel tako, prilaz, da je kao čovek i sve kroz što je prošao bio i ovo drugo. I on je posle tog pohoda, vi znate da je on njih faktički potpuno oslobodio ih je odgovornosti s tim da se uklapa u vojsku, tako da nije čak bio ni u zatvoru, nije zatvoren, nije osuđen, nije bilo nikakvih posledica po Prigožina. Sve to moramo da konstatujemo. E sad, naravno da je sve moguće, ali najviše faktički to šteti, ako se zapitamo kome sad šteti, upravo ovo što svi prvo idu mahom na Rusiju i na Putinu. Znači, šteti njima. Pa čekajte, nisu oni toliko glupi da rade nešto što će izazvati u javnom mnjenju utisak da je Rusija uradila tako nešto, da ona sve svoje protivnike ubije i tako nestaju kao u vreme Staljina što su nestajali. I njihovi načini ubistva su potpuno drugačiji. Oni su tipa najčešće trovanje. Recimo, on popije to u kafi, popije u čaju, da mu se kroz nešto, slučajno kao se preturi preko prozora nekoga gurne. To su načini ubistva vezani više za tu, da kažemo, za tu rusku službu. A što se tiče američke službe, oni pa su najviše koriste snajperista. To smo videli i u slučaju sa Kennedyjem, kad je bio Johnom Kennedyjem, pa boga mi i u slučaju sa našim Đinđićem, je li tako? Tako da to su ta snajperska ubistva, tako da to nam onda upućuje koja je zemlja učestvovala u tome, odnosno čija služba je ta koja može biti u pitanju. A Englezi se između ostalo koriste eksplozivom, tako da su oni, znate, bili umešani u onaj
tok, gasovod i severni tok za gas iz Rusije za Evropu, za Nemačku. Tako da ja sam u drugom trenutku pomislila, a zašto to ne bi bio Zapad? Zapadu jako odgovara da na sve načine deluje tako jednom propagandom na slabljenje Rusije. Jer oni žele zapravo, oni smatraju da ima suviše malo stanovnika na velikom prostoru koji posjeduje Rusija, odnosno Ruska federacija, i da kada tu se vrate te zemlje, uključujući eto i Ukrajinu, da se sad vodi rat i ostalo, da ima mnogo resursa, da te resurse, sećate se Madeleine Albright kad je rekla, pa toliko resursa u Sibiru, to treba svi da podeli. Mislim, to je strašno. Ne možete vi deliti resurse neke druge zemlje zato što ih ima. A to upravo rade, to je njihov manir i to je ono što je dovelo do ovog neoliberalnog kapitalizma koji se sad završava, koji je u stvari doveo do toga da se ugasi demokratija kao takva i svi, iako se oni punu demokratiju, ali njihovi zakoni i ono kako se oni ponašaju, kako oni zapravo ne poštuju te iste zakone koje su doneli, možemo reći da tu nema D demokratije. Tako da ja lično mislim da kažu da su ga identifikovali i njega i onog njegovog najbližeg koji je prvi do njega, da su ih identifikovali, pričaju o nekom prstu, četiri prste i tako dalje, ali naravno još uvek nemaju oni podatke ni o DNK. Znate kako se identifikuju ljudi? Preko DNK. Znači, sudska medicina da identifikuje to preko DNK, pravi identitet, tako da samo se tako može zasigurno tvrditi da, mada u današnje vreme ove tehnologije i nauke može se i DNK izmeniti, pa ni on ne mora značiti sigurnu, što kažu, siguran podatak i dokaz da je to on. Tako da, pre svega, mi pod brojem 1 tu nismo sigurni, znači još uvek ta identifikacija onako visi, a s druge strane, pazite, posle Nigera gde su počeli njemu da prilaze, Wagneru da prilaze grupe legije stranaca, koje zapravo pripadaju Francuzima, znači da on prilaza o Wagnerovcima da se s njima bore, tu su gubili Francuzi. Tako da čak i Francuska se pominje kao jedna od zemalja koja je mogla da učestvuje u svemu tome. Naravno, Amerika, odnosno duboka država Amerike, odnosno kolektivni zapad, tu je Velika Britanija. Tako da to su sve zemlje koje su mogle, i naravno Ukrajina. Ukrajina koja je i već pre toga 2-3 puta bila optužena, odnosno nije bila optužena, probala da Rusima prebaci ono što je ona upravo uradila i da time stvori određenu aferu da učini Ruse zločinci i da to postigne tako u širenju javnog mnjenja. Tako da ti datumi, taj BRICS koji sadržava ta tri dana, to napredovanje BRICS-a koji oni i toga koliko je njihov BDP, toga koliko radi njihova razvojna banka, toga da oni još uvek to razmenjuju svojim juanima, ovim onim rupijama, valutama, znači dok se ne pronađe, ovaj put nije doneta odluka o toj jednoj valuti i ja mislim da je i dobro što nije, jer onda bi sigurno išli ka digitalizaciji novca. Putin je u jednom trenutku rekao da će se i u Rusiji sprovesti digitalizacija novca. Evo sad je Trump rekao za preizbora za Ameriku da će sprovesti sve one kamere za kontrolu i ostalo kao što postoje u Kini. Znači, novi svetski poredak. Ispada da svi pripadaju novom svetskom poredku, ali samo se međusobno bore za neku prevlast, odnosno za neku teritoriju i granice kojima će, gde će oni imati svoju nadležnost, odnosno oni biti ti kolonisti. To je taj geopolitički, meni sve to tako izgleda, mada smo se mi u prvom trenutku, naravno svi smo, evo ovde kod nas u Srbiji, većina naroda, za razliku od ovih ostalih zemalja Balkana i ostalih učesnika Atinskog sporazuma, samo je su Srbi. Ne mogu da kažem srpska vlast, ne mogu da kažem Aleksandar Vučić i Ana Brnabić, ali mogu da kažem
da srpski narod u velikom procentu, 90% slučajeva, zapravo bi volao da mi pristupimo tom istočnom, da tako kažemo sad, svetu, jer nam je on na neki način bliži, iako mi jesmo da Evrope, ali kao taj istočni, da kažemo, odnosno kao taj, da kažemo, centralni Balkan, Bosna i mi zapravo nismo Zapadni Balkan, kao što sam rekla na početku, i oni su nas tu strpali, mislim da se sve najviše svodi na pritisak po sastavu ljudi koji su došli, na pritisak koji treba izvršiti na Srbiju. Tako da to šta je urađeno, takođe se ne zna da završi samo ovo Prigožinu, način kako je taj avion stradao, to je privatni avion Prigožina, znači njegov avion. E sad, vi uvek možete u ekipi svoje imati čoveka koji radi za neku stranu službu i koji je dobro plaćen i koji vas je izdao, tako. Znači to se dešava, to je relativno čest slučaj. Tako da je to mogao imati i Prigožin. Dovoljno je bilo da neko primeni eksploziv unutra, pa da se avion razdvoji na dva dela, tako i da oni stradaju, onda onom plamenu i padne, jer on je na komade koji su letali rep, ovo, ono, a ovaj može biti i, što kažu, ciljano gađan. Znači da ste vi iz satelita ciljano gađali avion i da ste ga određenim oružjem, raketama, tako pogodili i napravili, naravno, tu nesreću. E sad, još uvek svakako da FSB, znači njihova služba, ruska, je ta koja će sigurno, ne sumnjam, intenzivno raditi na razrešenju kroz istragu ovog slučaja ubistva Prigožina, kako je to nastalo, da li je zaista Prigožin mrtav i ko je taj koji, sa koga postoje indicije da je, čija je služba učestvovala u svemu tomu. Jer razlozi, ako je prvi put već od zapada bio plaćen da napravi ono uznemirenje pohodom na Moskvu, onda je moguće da je i ovo jedan od razloga i kako baš na taj dan i kako baš nekako u to vreme, kada se istovremeno pravi i skup u Atini, koji udara faktički skuplje, znači kao ime tog Balkana, a u ime Balkana se zovu premijeri Moldavije i Ukrajina. Pa čekajte, Moldavija i Ukrajina nemaju nikakve veze s Balkanom. Znači tu se dolaze članice, odnosno predstavnici zemalja koji uopšte ne pripadaju Balkanu. I tu su zapravo svi došli tako istovremeno, što je apsurd, naravno, ali ne iznenađuje me. Dolazi i predsednik Srbije, a dolazi i premijer Kosova. Znači, kvazi države nezavisno Kosova. A kako? Mislim, znači, time ti nema više ni zvezdice, ničega nema. Znači, ti faktički si, se ponašaš kao da je ceo svet priznao i svi su priznali, sve je prošlo, francusko-nemački Scholz-Macronov sporazum je prošao i oni su posebna država. Tako da, mislim, to je zaista apsurdno da oni učestvuju na istom sastanku, a glasaju kao dve grupacije, kao faktički dve države. Vidite, to vam je sad potpuno jasno. E sad, šta možemo očekivati i kada se pojavu Ujedinjenim nacijama, i kada se pojavu UNESCO, i kada se pojavu u drugim tim grupacijama, a već su u nekim, kao što je bilo ono, futbalska, FIFA i ostalo, oni dobili svoje neko posebno mesto, bez zvezdice. Tako da mislim, Vučić je pri kraju sa svojim, tako što kažu, sahranom države Srbije, nestankom srpskog naroda, nestankom svih naših resursa i naše zemlje, zamenom naroda u Srbiji nekim novim narodom i migrantima. Čujem sad da je masa migranata stigla iz Maroka. Znači sad čak iz Maroka nam dolaze migranti, znači ne samo iz ovih zemalja islamskih koje su iz Azije, nego sa svih strana. Tako da vi imate jednu situaciju u kojoj se naravno vrlo promišljeno radi, i koja zapravo sve ovo što radi puzajućem svom, da kažem, diplomatijom, puzajući predaje Kosovo, tako puzajući se, tako potpisuje deo po deo i puzajući će verovatno na kraju
Vučić da uvede i sankcije Rusiji. Pitam se da li njega, gledam tu tvoju kravatu, pa pitam se da li njega, da li njega malo žulja ta kravata, mislim na Aleksandra, koji nije naš predsjednik, jer po zakonu i ustavu, pošto je prekršio ustav, nema ni legitimitet, ni legalnost da bude. Ti izbori bi morali biti poništeni, i skupština raspuštena, i vlada, i svi oni. Naravno, narod to traži, to je pravi zahtev naroda, a ovi sad služe, tako Đilasovi i ostali, služe da navuku narod na druge stvari i da taj narod koji se već skuplja i pojavljuje i šeta da vode, da razvodnjavaju i vode na neka druga mesta da se ne bi pojavili pravi suštinski zakon. Naravno, tu treba pomenuti Mitrovića, Mitrovića koji je potpuno prešao na stranu Zapada, isto kao i svi ostali, tako kolektivnog Zapada, veliki prijatelj Kristofera Hila, koga je Hill pohvalio, molim vas, pohvalio je Pink, Pink koji sad zato najviše napada Ruse, znači rusofobija vlada na Pinku i tako se politika vodi, a da ne kažemo da nije daleko od toga ni sve ostalo, što su mediji, jer svi su Vučićevi, a ovi su ciljni, N1 i Nova, tako da je sve savršeno jasno ko tu kome pripada. Jedino mi Srbi, odnosno nas kojih ima najviše narod, da kažem, nas kojih ima 85 do 90%, izuzimajući ove koji njima pripade, pripada toj patriotskoj opciji. Ali pravo istinskoj patriotskoj opciji koja hoće spasiti Srbiju, koja hoće spasiti sebe i koja jednostavno, mi smo već i pripremili vladu i ljude, stručnjake za tu vladu i apsolutno koji su moralni ljudi, koji bitna je tu etika. Tako, do sad smo imali sve vlasti koje su bile amoralne, koje su gledale sobstvene interese, koje su pljačkale, koje su se bavile kriminalom i korupcijom i koje su zapravo učestvovale, svi znamo da ta velika Albanija treba da je jedna kriminalna država u kojoj će se zapravo raditi te sprovoditi taj organizovani kriminal koji se tiče narkotika, znači narkotika. Sad smo čuli za Albaniju, valjda za kokain, pravi se onaj put do Drača, ni to nije čudno, sad više nije put do Bara bitan, bitan je put do Drača i tvog Niša. Znači treba spojiti, jer tako Srbiju sa Dračom, znači sad će preko Drača ići ta kriminalne radnje i sve ostalo, koji se nalazi u Albaniji. Tako da koji inače pripadao nama i 912. mi smo, što kažu, mi smo bili prisutni. Albanci zapravo nisu nikakvi Iliri, to je sve jasno dokazano, oni su pleme sa Kavkaza i tamo iz nekog Azerbejdžana i oni treba se vrate odakle su došli, oni u stvari i ne pripadaju tu, ali eto, oni su se proširili čak i na deo Epira u Grčkoj, znači te pravoslavni živalj, pa da ne kažem sve do Skoplja i Skoplje samo u Makedoniji, a to u stvari Južna Srbija, i naravno ići će gore sve do Niša. Da. I imat ćemo ono, kako sam ja pričala, jedno među prvima, malu veliku Srbiju, gde će faktički sve te delove, naravno i Raško i Sandžak i sve to, Novi Pazar i tako dalje, da popadne pod njih. I u suštini, onda bi trebalo razbiti Republiku Srpsku, odnosno Dejtonski sporazum i pridružiti je onom ostatku Srbije. Vrlo moguće da će otići Vojvodina, jer ja se jako bojim sa prvim pokrajinskim izborima da će tamo vrlo verovatno biti jake snage koje će biti ubačene i potpomognute Soroševim novcem i ostalim, već kako oni to rade, i da može da se desi da prevlada na izborima ta struja i opcija tako, koja je za odvajanje Vojvodine, i oni su već na neki način pripojeni i gravitiraju ovima, tako Austro-Ugarskoj, Mađarskoj, Nemačkoj i tim zemljama Evrope. E sad, znači kad govorimo o Atini, vidite sad ko se tu nalazi, to je sad Zelenski glavni. Prvi na spisku potpisnika počinje potpisivanje sa Aleksandrom Vučićem.
onda svuda dolazi iz svih zemalja, dolaze premijeri tih zemalja, samo iz naše zemlje ne dolazi ni premijer, ni ministar spoljnih poslova, Ivica Dačić se ne pojavljuje, pojavljuje se Aleksandar Vučić. To je malo čudno, u kom svojstvu opet on ide, da se zapitamo po pitanju ustava, jel? On ima samo 8 ustavnih ovlašćenja, da usput kažem, i uglavnom su protokolarna. Znači, tipa, imenuje, jel tako, potpisuje onaj agreman za ambasadore, deli te neke medalje, onda predstavlja, eto tako, putuje kao predsednik našu zemlju, ali ne da donosi odluke, on donosi svoje privatne odluke, on ode negde, mi ne znamo, on donese svoju privatnu odluku. Niko tu ne konsultuje ni skupštinu, koja bi trebala da predstavlja navodno narod, da budu predstavnici naroda. E sad, mi kao predstavnike naroda možemo samo da nazovemo nešto što bi bilo po drugom članu Ustava narodna inicijativa, odnosno mi, i da razrešimo sve postojeće i raspustimo i da formiramo tu takozvanu tranzitnu vladu eksperata i stručnjaka i da izađemo iz ove situacije. Jer još uvek nismo totalno dotakli dno, ali smo pred bankrotom. E pa sad vidite, u Atini je poenta cele priče bila kao i u Tirani. Ja bi se vratila odmah i na onaj sporazum iz Tirane. Taj sporazum iz Tirane je vrlo značajan bio i u onom trenutku je trebalo osuditi agresiju Rusije. Tako, znači trebalo je ići napadima na Rusiju, gde je Rusija po svim principima kriva i agresije i ratovanja i zločina i naravno Putin je napadnut i tako dalje. I to je potpisao Aleksandar Vučić. On je to već potpisao. A prva rezolucija osude, odnosno bilo je tri rezolucije Ujedinjenih nacija koje su išle na udar na Rusku federaciju Putina, koje je apsolutno on potpisao. I on sad potpisao da treba sačuvati, pojavljuje se Zelenski, onaj mali Zelenski, naš visoki, da kažem, kao ti, visoki Aleksandar, znači jaca Srbin visoki i onaj Zelenski Jevrejin mali, i oni su sad najveći prijatelji. Mislim, to je toliko jasno i ovaj razgovara s Kurtijem. Jedino Edi Rama iz Albanije nije bio. Postoji verovatno neki razlog možda u odnosu na Rusiju, jer ovo je sve bilo skopčano protiv Rusije. Znači, opet je trebalo sve to potpisati protiv Rusije, a sa akcentom na zločin, sa akcentom na Novi Hag. Znači, onaj Hag je bio, mi smo govorili, politički, je tako, sud, koji je bio uglavnom rezervisan samo za Srbe. Uglavnom su Srbi išli u zatvor, odgovarali, bili procesuirani, tako dalje, kažnjavani, odvođeni u zatvore, neki umirali, neki preživljavali i sačekali da izađu, a ovo bi sad trebalo, pa se onda to ugasilo, ovo bi sad trebalo da bude sud za Rusa, tako. Znači, kad kaže zločinci, pa to znači ruska vojska, svi koji normalno učestvuju u ratu kao vojnici, jer su oni vojnici, tako čine vojsku, ti ih podrazumevaš da su zločinci. Ako oni nisu tamo na terenu nikakav zločin učinili, zločine su učinili Ukrajinci. I ti sad braniš jednog Zelenskog, najvećeg zločinca, koji je vodio vojsku koja je činila zločine i pomažeš mu i daješ mu podršku time da treba kazniti zločine, zločince sve Rusije na čelu sa Putinom, koga naravno treba uhapsiti, jel tako, ukoliko krene iz Rusa. E sad vidite, postoji tu još jedna vrlo ružna stvar koju je rekao Aleksandar Vučić, a to je upravo ona da on neće dozvoliti ukoliko Putin neće dozvoliti da Putin sleti na naš aerodrom i apsolutno će ga vratiti. Vratit će ga. Ili uhapsiti ili već šta, jel? Dok ne dođu po njega. Tako da to je ovako malo suviše smelo i zato se pitam da li ga malo češka ta kravata oko vrata, da li ga steže, jer ako je istina da čovek oprašta sve, ali izdaju ne, pa ovo je sve
Šta je ovo? Pa ovo je izdaja Aleksandra Vučića. I to on vrlo dobro zna, da srpski narod, ne mogu da kažem da smo mi svi rusofili, ali da je srpski narod u ovoj situaciji i novog svetskog poretka sa kojim smo ostavili za kraj priče, tako, koji sad dolazi sa zapada, nama treba se nametne sa zapada, mada on u stvari prvo već ustanovljen u Kini, znači nametće se i ovoj drugoj strani, možda ne svima, vidjet ćemo kako će se to odbijati, ali ovaj, to je po meni jako bitna stvar, jer ako nema, ako uspemo da sprečimo nastanak tog novog svetskog poretka i njihovih agendi, kako su ih oni zamislili, onda zaista nema života na zemlji. Ljudska civilizacija prestaje da postoji. Tu je kraj sveta i sve drugo postaje nebitno. E sad, ako se uspe da se oni zaustave, onda u tom slučaju, onda u tom slučaju možemo da govorimo kako ćemo koju zemlju da uredimo, ali vreme prolazi, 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 čeka se i suviše mnogo. Nama će, naše generacije će proći život, možda će tvoje, da kažem, bebici, kad poraste, možda će se do tada nešto promeniti, ali ja ne verujem, ako nestane ljudska civilizacija, onda ni tada nema mesta nadi i optimizmu. Tako da u Atini vrhunac svega je znači to što on rekao da će on njega vratiti, da on njega apsolutno neće primiti. I pazite, to se sve tamo beleži. I na kraju, naravno, da treba da bude uhapšen i smešten u Hag. Znači, on je potpisao to. To je potpisao Aleksandar Vučić, što je najstrašnije, velika bruka za Srbiju, u ime Srbije. A mi tako i narod koji živi u Srbiji ne mislim. Mi to ne bi potpisali nikad, ni da su zločinci, ni da ih treba u Hag, ni da Putina treba u Hag. Prema tome, i naravno malo je bilo komentara oko tog BRICS, ali uglavnom poenta cele priče jeste ta priča o faktički, ta priča vezana za Rusiju. E sad vidite, onda se vraća naš, da kažem, puzajući izdajnik i veleizdajnik se vraća u zemlju i sad narodu, odnosno nama, treba da objasni ovu izdaju, još jednu u golemom nizu izdaja, treba da objasni kako će da objasni, eto on je vrlo vešto i mudro diplomatski to izveo tako što je izbegao da potpiše sankcije Rusiji. Zato je potpisao sve ovo ostalo, ali eto nije još Rusiji. Mislim, na neki način sankcije Rusiji, prvo Rusiji je udaren šamar kroz sve ove, pomenula sam, rezolucije, deklaracije koje je naš Aleksandar, nije naš, nametnuti, ali ja jedva čekam da se to zameni, ali da ne dođe ono s Jaša Kurta, uzijaš i Murta, pa dođe još gori od njega, to ne želi. Jer tako, znači želimo ovu drugu opciju, nacionalnu, ko će se izboriti za suverenitet zemlje, za drugačije ekonomske odnose, za proizvodnju konačno u zemlji, za slobodu, da mi imamo naše nacionalne banke, ali tako da mi imamo našu razvojnu banku, da mi imamo našu valutu koja ima pokriće, jel, pokriveno zlatom i tako dalje, i da jednostavno ne zavisimo više od MMF-a, da ne pravimo te dugove, jer mi postajemo, ulazimo u dužničko ropstvo. Ovo je put u dužničko ropstvo. Vidite šta je bilo i sa Kinezima. Tu treba biti jako oprezan, on to nije. On će radi jednog stadiona da se zaduši ne znam koliko. Znate, nama taj stadion nije toliko bitan u ovoj trenutku. Bitno nam je da se ne ubijaju životinje, da se ne uništavaju ustavi oni. Usevi oni sve to rade da bi faktički nas doveli u stanje gladi, da ne smemo više ništa da pojedemo. S druge strane, novi svetski poredak ubacu u hranu, u sve vrste hrane, sve kaži voći, povrće i sve, sve vrste hrane, čokoladice i ostalo. Tako da ti nisi siguran što god da uzmeš banane, nešto se eksperimentiš i tu nanotehnologiju genetsku, kao što su bila ona sredstva koja su bocke davali i ljudima ubacili, i na osnovu koje spoj sa petom generacijom elektromagnetske mreže pokreće taj impuls određenim frekvencama i oslobađa se teret određenih
spike proteina određenih veštačkih tih virusa određenih, tako da se stalno menjaju, sad se govori o nekim drugim, govori se o, šta sam ono poslednje čula, o tom erisu, ali tako, koji treba da bude kao taj virus kaosa, mi živimo u četvrtoj fazi programiranog kaosa, kao što sam ja rekla u intervju, i ovo jeste ta četvrta faza, oni nam stalno prete, vidite, to je Svetska zdravstvena organizacija, kad bi bila na vlasti, ona bi izašla. Rusiji su rekli, nema mesta Svetskoj zdravstvenoj organizaciji u Rusiji. I doneli niz zakona vezanih za istopolne brakove, za LGBT, za ono vaspitanje dece u školi, prosvetu i ostalo. I to ništa nismo uradili. Mi smo to sve samo prepisali iz Evrope, te nazovi demokratske Evrope, po principu idemo evropskim putem koji uopšte ne postoji, koji je to evropski put, to je put u zapravo sad satanizam, ali oni, ovi svi činovnici iz Evropske unije koja je pod okupacijom potpuno ne tako duboke države, rade po njihovom ne tako ustrojstvu, tako da to vam je duboka država. I tako ona dolazi do nas. A da ne kažem da direktno Aleksandar prvi poleto i upisao se u ovaj Davos kod Klausa Švaba, da je takođe Ana Brnabić vezana sa njih, ona je potpisala četvrtu industrijsku revoluciju, pa onda ovaj, su potpisali one laboratorije tri, pa i dalje sprovode non stop to, tu nanotehnološku emisiju svih tih metala, aluminijuma i ostalih kojima nastruju i čine provodnicima da lakše možemo da budemo u kontaktu sa petom generacijom. I zašto je Rašid Butar ubijen? Ubijen je zato što je on objasnio to, a sad je još i Mark Steele. Mark Steele je objasnio upravo značaj, veliki značaj. Vidite, ja sam tu zaista pogodila, moram da kažem. Mislim, nažalost, pogodila gde je u stvari glavno sredstvo ove prošle pandemije. To nije bila prava pandemija, sve jedno. Znači onoga što se dogodilo, koja njima nije uspela do kraja, ali ipak nije toliko veliki broj ljudi izbockan. Inače bi oni sad preko tih izbockanih, postoji signal koji ide iz ove pete generacije, frekvence 16 do 18 gigaherca i oni onda faktički taj signal pokriće one ćelije spavača u kojima se nalaze tereti svih tih, je li tako, štetnih sredstava, otvaraju se kalcijumovi kanali i onaj toksin iz njih, je li tako, svi ovi slobodni radikali i ostalo, zapravo otrov, što bi rekli, se oslobađa, ali se onda oslobađa ogromnim količinama, jer su oni tu nagomirani baš kao teret. I u tom slučaju više onda to neki, recimo, virus, što su ga oni nazvali Marburg, da nije bitno, neki, na primjer, patogen, taj veštački, faktički, koji ne bi imao toliko veliku smrtnost, možda bi imao u nekim razmacima od 20 do 80%, imaće 100%. I taj čovek koji je primio sredstvo, kad se to uključi, svi koji su to primili, uspostavit će se taj kontakt, to oslobađanje, organizam će biti prepravljen otrovom i tu je situacija takva da se ništa ne može uraditi, ta osoba umire 100%. Vrlo brzo umiranje i znači 100% smrtnost, znaš. Šta znači kad kažeš 100% smrtnost, to je strašno. Ti time možeš milione i milione i milione ljudi da ubiješ. Tako da oni nam stalno neke naznake daju, ovo sad je bilo da Biden kao sprema zbog pandemije, pa nije dovršeno. Jel? Da li neko zatvaranje, da li neko vanredno stanje, što opet petlja. Glavno, znači nisu digli ruke od toga, mada su malo zastali, jer im ono nije uspelo do kraja i nisu smeli baš da budu toliko očigledni, jer su uspeli da se provuku, što je opet užasno i ja insistiram na tome da svi ti zločinci budu kažnjeni za zločin protiv čovečnosti i ti naučnici i ti takvi lekari koji su učestvovali u tome i svi ostali, jer ne možeš se tako ponašati. To je zapravo zločin protiv čovečnosti i humanosti. E pa ja se borim za čovečnost i humanost, upravo suprotno.
Ti si me sad pitao i za te 15-minutne gradove. I što je činjenica da oni, pogledaj kako oni sad arhitekturu prave, niko ne priča interesantno od ovih arhitekata ili neće da ih puste da pričaju, pa čak i na YouTube-u, o tom urbanizmu, ali tog tipa, šta se gradi, kako se gradi, od čega se gradi, kakve su te kuće. Sad idu te neke niske kuće, jedna vrsta specifične gradnje i organizovanja života, jel? Te će kao biti baštice, neke njihove privatne male i veće površine koje će se koristiti, kako će se to urediti kao gradovi koji će se širiti van onog jezgra, znači centra grada. I šta ćemo mi imati tako načičkani sa svim tim što deluje na nas iz ovih svetiljka na ulici i svega ovoga, prolazi beton, znači zgrada građena od betona, ja nisam, moj otac je bio inženjer, bavio se time, ja nisam, ali znam toliko, znači čak i ova darmirana od betona i betona, ako nema Faradevog kaveza od onoga, kao pećnica što ima, jel, ono, pa štiti osobu koja peče u onoj pećnici, a tu je upravo to frekventno oružje, od pećnice pa nadalje, preko Wi-Fi-a i ostalih stvari koje mi koristimo, ovih televizora i naročito smart i ostalih, svih ovih tehnika, interneta, da ne kažem do satelita. Sateliti su potpuno zagadili nebo i ovog prskanja. Kažu da faktički fluor, recimo, koje stavljaju vodu. Mislim, ja ne mogu da zamislim zemlju u kojoj ne postoji inspekcije i komisije koje će da kontrolišu sastav vode. To je nekad bilo, oni su nas obaveštavali kakav je sastav vode. Da li ima bakterija, znači da li treba dodati hlora ovoliko ili onoliko, koliko ima fluora. Poslednji Lončar je 3 put povećao količine fluora. A sad čujem da taj fluor upravo deluje na nas. Da budemo apatični, da budemo uspavani, da budemo potpuno bez energije, da narod slučajno ne bude dovoljno stepena agresivan da bi se pobunio. Znači, to je jedna sve što dolazi do nas, što pijemo, što jedemo i tako dalje, osim što deluje na nas kao otrov i što ima u sebi, sad kažu, kažu u hrani se nalazi naslov, u hrani se nalazi vakcina. Reč vakcina. Naravno, to nije vakcina u klasičnom smislu vakcine, kako je mi poznamo. Ali to je ono što se u ovoj nazovi, pa nije to, apsolutno nije dokazano, priznali su i oni, nalaze raznorazne sredstva tipa grafena, tako i njegovih drugih derivata, i koji su povezani upravo za tu petu generaciju. I tu je ta veza kako se pravi, a naravno imaju ovu messenger, informacionu messenger RNA. Prema tome, to vam je to. I sad vi imate čoveka koga menjate i genetski, na čiji mozak možete da utičete, da manipulišete njim. Ima to na frekventno oružje, videla se u Australiji za vreme pandemije kako su oni sa tim. Pa ona oružja buke, to je isto frekvencija, ta vrsta buke određena. Kako su ljudi bežali od toga, kako je to na njih delovalo. Jednostavno vidite grupicu ljudi, ako se usmeri na njih to, oni se odjedan put razbeže potpuno izbezumljeni. Znači, a da ne kažem da se može fokusiranjima tako sa daljine na malu površinu ciljano ubiti čovek, a ono snajperista tako. Tako da, zato sam i rekao, raspolažemo raznim, evo sad smo imali ove, da kažem, neprilike sa vremenom, tako? Pa i to je veštački izazvano, odnosno potpomognuto upravo tehnologijom nešto što jeste prirodno. Mnoge stvari je priroda stvorila i bile su do sad mahom više prirodne. Međutim, sad sa upotrebom i eksperimentima, usavršeni eksperimenti na svima nama, kako to oružje klimatsko deluje, da vide šta će sve izazvati, kako će izazvati, pa sa požarima, eno na Havajima, kakav požar? Požar tipa da je očigledno gađeno, ciljano nešto. Jer vi imate recimo jedno drvo koje je potpuno spaljeno u požaru i do njega drugo drvo koje je zeleno, sveže, ništa mu ne fali ili je automobil koji je sačuvan i nije dirno. Znači, to je neverovatno
šta su postigli, sad hoće sve da digitalizuju, što je opet jako loše i nosi velike opasnosti. I vidite, ova digitalizacija novca je velika prevara. To su vam u stvari kriptovalute, a kriptovalute su bez pokrića. Vi faktički time, to vam je kao da štampate novac, štampate, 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 imate novac bez pokrića i njima možete kupiti sve i da budete jako bogati. A to je sve bez pokrića. E sad, imate kriptovalute koje su opet bez pokrića. Nemaju podlogu ni zlato, ni platinu, ni ne znam, naftu, ni ništa. E sad, znači, time na taj način što ne može više da se štampaju novce, što je hiperinflacija svuda ogromna, što kamate rastu, to povećava onda inflaciju, povećana inflacija, naduvani balon i samo pucaju u jednom trenutku i svi propadaju. E sad, da bi oni to ovi, jel tako, bankari, ovi na čelu, ostali njima jako odgovara ta digitalizacija novca, jer ti samo preko tih kartica faktički možeš da kupiš, a gde je centar toga ko upravlja tim karticama, koliko navodno nekog novca, odnosno neke vrednosti ti posjeduješ. To jednostavno je u rukama ne tvojim, jer nemaš gotovinski novac u rukama, da znaš čima raspolažeš, nego nečim. I taj neko to može da ti skida, uzima, kaže da je hakovan kompjuter i tako dalje, da je poremećeno sve, nema, nestao novac, niko ti ga ne vraća. Mislim, sve je to toliko, pa onda evo imali smo zašto se sad seljaci danas, evo buna u Beogradu, je bilo da će se buniti seljaci. Oni faktički hoće da ako postoji recimo jedna mala pumpa ili mala kućica na nekom velikom zemljištu, ne znam koliko hektara, plodnom, dobrom, šumi i tako dalje, da onda se podrazumeva po zakonu, a sve zakone nam donosi predsednik, što je protivustavno, jer zakone mora da donosi skupština i vlada, pa onda idu kod predsednika, pa se predsednik složi ili ne složi, vrati ponovo. E, to je ustav. Prema tome sve to ide protivustavno i zaista mi imamo toliko mnogo razloga, tražimo razrešenje njihovo, da ja ne znam više šta ovaj narod čeka da se organizuje malo bolje. Eto, tu su ti veterani, na njih računam. Ali je strašno opet da mi smo do te mere uništavali vojsku. To je radili prethodni vlast. Moram da kažem, DOS-ova vlast je uništila vojsku. Topili su naše oružje. Topili su naše oružje. Tenkove i ostalo i sve. I ovaj, nisu kupovali, ukinuli su vojni rok, niko ne zna malte ne ni da puca. Pa ja se sećam u bolnici, oni su nosili one pruvete od jednog mesta do drugog po bolnici i tako dalje, ti mladići koji su kao taj deo vojnog roka služili, što bi rekli, taj civilni deo. Mislim, ne može se tako, zemlja mora bude zaštićena. Prvo, bezbednostne strukture moraju se promene potpuno. Svi da se otpuste i novi da se izaberu. To je naš plan. Znači, oni koji treba da se uhapse, su se bavili kriminalom da se uhapse. To isto važi za policiju. Isto važi. Časna policija ostaje. Znači, ti time rešavaš to pitanje. To isto važi za vojsku. Tebe ne može sedi tamo Mojsilović, koji je još sa Kosova, kako ga nije sramote, koji ide tamo i dogovara kako će sa ovim NATO generalima da se postavi i da nas uvuče u NATO i da jednostavno, šta će NATO da nam radi? Hoće da nas možda brani ili pomaže? Ne, on će da nas uništi, kao što nas već uništava. On je tu da nam se uzme sve. Tako da, mislim, priča o toj neutralnosti ne stoji, ali očigledno da Aleksandar nije neutralan. On je definitivno svim ovim svojim delima pokazao da je daleko zašao u taj Davos, u taj novi svetski poredak, u taj satanizam, u to čudo ubijanja religije, koje nije slučajno. Vidite šta oni rade. Mi pričamo o patrijarhu našem, mi pričamo o autokefalnosti makedonske crkve, zašto je data, zašto je Bartolomej Vaseljenski tamo iz Carigrada, odnosno Istanbula, zapravo sin čovek i zašto on donosi te odluke i kad je pitanje Rusije, evo, sad će biti neki skup održan
vezan za ovu lavru kijevsku. Oni tamo hapse monahe, ubijaju ljude, silom guše pravoslavlje. Već su mnogi unijećeni. Znači, idu se prvo ka ekumenizmu, znači, hrišćanska vera, pravoslavna i katolička su zajedno, a onda se ide na krislam, da smo zajedno sa islamom i na kraju lakše je onda pogoditi, kad imaš sve religije na kamari na jednom mestu, pogoditi tu religiju, uništiti i onda ti pokazati hologram nekog lažnog antihrista i reći Isus Hrist ne postoji. Tako ne postoji. E, to oni propovedaju. Isus Hrist ne postoji, Bog ne postoji, religiju ćemo uništiti i ko će zavladati iz nas? Nepomjanik da mu ne pominjem ime, da ne ureknem čovečanstvo. I oni će sprovesti onda ove agende nečovečnosti, nehumanosti, nedostatka morala i etike na svakom koraku. Pa vidite da su se ljudi promenili. Ljudi više prvosluđeni su, gledaju taj televizor. Tu im se lansiraju dezinformacije. Jedan priča jedno, drugi drugo. Sve je lažno postavljeno da se stekne utisak da se ti uneseš i kao to prihvatiš. Ako tvoj mozak sve to prihvati, tvoje misli više ne mogu da budu pozitivne misli, ne mogu da budu čiste misli, ne mogu da budu prave misli, ti ne možeš da koristiš logiku, ti ne možeš da koristiš ono što u neurološkom smislu zaista i posjeduješ, eto te epifize koju uništava ova 5G i ostalo, ti ne možeš ništa, ti faktički ubiješ čoveka. Znači, to je ubistvo sa predomišljajem. I naravno ti ovde dovodiš bazu podataka DNK da možeš da imaš tako na raspolaganju tačno. To je i u drugim zemljama do duše i tih DNK i onda možeš da radiš ispitivanja na genima, ali u kom smislu? Oni ne misle da rade na genima tako da zaista to bude neki lek da se izleči bolest. Oni misle da rade kako da se na taj gen takav napravi te njegova slabost da se napravi pravi veštački patogen kojim ćeš ubiti čoveka. Znači, ubistvo, ubistvo, ubistvo. E to ne smemo da dozvolimo, protiv toga moramo da se borimo i ove naše retke mogućnosti koje imamo na ovom YouTube-u treba da iskoristimo, da pričamo i upozoravamo narod šta ga čeka ako se ne bude borio protiv bitnih i pravih stvari. Evo, vidimo da su neke stvari, kažu da je čak možda i ova peta generacija u Rusiji da je Putin skinuo. Da li je skinuo ili nije, to je još uvek veliki znak pitanja, tri znaka pitanja. To je došlo kao informacija, može biti i dezinformacija, ali svakako to treba uraditi pod jedan, jer bez tog povezivanja sve ovo drugo što rade na zemlji, pa sve do one robotizacije, sve do veštačke inteligencije, sve do tih 15-minutnih gradova. Šta to znači? To je drugim rečima zatvaranje. Onda ne mora pravi lažnu pandemiju, ili tako, da bi te zatvorio zbog pandemije, nego jednostavno ti je dao 15 minuta da, kao što se kuća prošeta, tako se i ti prošetaš i brzo vratiš. Ako je preko toga, on ti upisuje u socijalnu kartu one bodove i ti nećeš dobiti tvoju platu. Niti penziju, niti bilo šta. Znači, sve prestaje. Oni čak žele da uništi profesiju. Znači, izvinite, ne može se, ja kažem medicina. Ti možeš da menjaš u medicini nešto. Ti možeš da prihvataš i alternativnu medicinu, ali ti ne možeš da ugasiš ovu medicinu kao nauku i kao struku i zanat. Jer, recimo, čovek koji ima infarkt, njemu treba se stavi stent, pa to ne može bilčica da uradi. Ona i tamo mora da se operiše od tumora, od ovoga, od onoga. To mora da uradi vrlo vešt hirurg. Znači, neke stvari, neurohirurg, kardiohirurg, veliki stručnjak, znači neke stvari prosto zavisiš od institucije zdravstva, tipa bolnica, manjih, većih, kliničkih centara i tako dalje, ali sve to treba uraditi racionalno, gde se, šta i koliko radi, pa ne raditi sve na svakom mestu, nego raditi po jednu stvar zašto si najbolji na svakom mestu. I naravno jedna dobra organizacija.
i kad se to im provera, ovo što ja ne mogu da verujem, znači ta hrana, mi uvozimo neku hranu, tamo kažu uvozimo ono što imamo ovde, što nam raste, najobičnije neke stvari od voća i nečega mi uvozimo iz nekih, kog te pita odakle zemalje. A uvoz, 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 pa to je sve pogrešno, to nas je upropastilo. Nama upravo treba suprotno proizvodnja da mi ovde proizvodimo, ali mi moramo to i da pregledamo. Mora postoji komisija koja će da proverava sve, ranu, vodu, meso, sir na pijaci, povrće, voće. Kažu da su bušili paradajz da bi u njega nešto bacivali. Pa šta mi sve uzimo? I onda se čudimo zašto nismo, zašto se loše osjećamo, zašto nismo sposobni. Pa nam onda promene klimu, opet lažu, kao protiv zagrevanja. Pa zelena agenda je lažna do srži. Nema protiv zagrevanja, globalnog zagrevanja ljudi nema. Kao što viška ugljen dioksida nema, zapamti. Mi udišemo kiseonik, izdišemo ugljen dioksid. I ne smete seći i uništavati drveće, jer sve što je zeleno i poseduje klorofil uz pomoć sunca, koji još uvek nisu zaklonili, i sunčeve energije, koja jeste smanjena na 30%, ali još nije uništena, se proizvodi iz tog ugljen dioksida kojim se hrani ta biljka i to drvo, kiseonik. A bez kiseonika, da je zemlja planeta bez kiseonika, na njoj ne bi bilo života. Bez kiseonika, zapamtite, nema života. Znači, to što hoće poreze, navodno na ugljen dioksid, da nam podmeću, to je čista krađa. Evo sad je otkrivena i krađa. Ja sam svojevremeno plaćala 27.000 struju, a grejem se na centralno grejanje i struju uopšte ne troši. Mislim, osim za sijalice i tako nešto. Mislim, potpuna budalaština. I niko nije mogao da utvrdi, ja sam se žalila i pisala žalbe i sve i ništa. I sad je utvrđeno tačno kako su nas krali. Znači, nisu možda sve, pa su neki plaćali manje, ali neki od nas su krali. Ja sam očigledno bila ta koja je plaćala nenormalno i svi su se čudili, govorili, uradite nešto, pa odam oni izvuku iz njihovog kompjutera opet istu cifru, 27.000. Zato što sve je već u startu u kompjuter ušlo tako da ja budem pokradena. I ne samo ja, koliko ima ljudi kao ja. A zamislite ovi milijarderi, ovi pevači, ova navodna estrada, ovo čudovište od nekulture koja cveta i širi se po ovoj zemlji, kultura nam je otišla dođevo. Šta mi gledamo? Ljudi sami sebe proglašavaju da su glumci, a nisu videli i ne znaju ni gde se nalazi FDU, moli vas, i oni nešto glume i drugi to prihvataju. Postali ste ljudi, moram da kažem, glupi. Zaludeli su nas tim televizorima, tim informacijama. I vi više, ili vam je dosta kad ste umorni i ne pratite ništa i onda ne znate ništa, niste upozoreni. Ja vas samo upozoravam. Povremeno morate nešto pratiti. A ova vlast vam je sve oduzela mogućnosti da saznate istinu. I evo sad se pokazalo sve ono, u Vukanu je počelo, ljudi su padali mrtvi i samo u jednom predgrađu gde nisu bili uključeni ti uređaji, nije postojala ta peta generacija, tu nije ni jedan odbolao takozvanog ovog C. Ni jedan jedini, zato što nije postojala. Znači sad znaš šta je u stvari virus, u onoj ploči piše, ploči one bazne stanice stoji C19. Prema tome, sve je bilo jasno davno za pametne ljude, evo sad stalno pristižu novi videi, sve to dokazuju, sve to pokazuju, svima treba da bude jasno i svi treba to da uništava, a ne da se mirimo sa tim, da nas onaj posipa, da jedemo ovo, da pijemo ono, da dozvoljavamo da nas bockaju, da nas drže zatvorene u kući na 15 minuta napolje, da nam prave socijalne karte da će novac da bude kod drugoga, ne kod nas. Jednostavno, Austrija je tražila, donela je zakon da mora da postoji gotovinski novac. Mora da postoji gotovina.
Mi jednostavno treba da imamo našu valutu koja je pokrivena zlatom. To je naša valuta i to je onda i kartica, ali i gotovinski novac. I ti znaš čime raspolažeš. Normalno stanje stvari. Ne može niko da te prevari, ne može te niko pokrati. A oni su sve smislili kako da ti uzme zemlju na prevaru. Oni sad kažu, ti ako imaš tu kućicu, počela sam, ti faktički sad imaš pravo da postaneš vlasnik svega okolnog zemlje. I da ništa ne platiš za to. A to ima veliku vrednost. E pa izvinite, ali sve to što se radi, sve to ja sam pričala o toj eksproprijaciji zemljišta, to je bilo onda pitanje Rio Tinta, nije to samo Rio Tinto, to je svuda zemljište, to je i istočna Srbija, i zapadna, i centralna, i to je sve. Pa PKB naš koliko je vredao i koliko nam je davao hranu, Beograd je živo od PKB-a. Oni su to prodali. Oni su to bud zašto prodali rasprode, jer je neko morao da uzme veliku proviziju. Korupcija ih je sludela. Novac ih je uništio. I dok se bahate u tim svojim jahtama, dok se bahate, mislim, ne znam više šta. Naravno da nam treba. Čekajte, mi koji smo toliko toga u životu uradili, dokazali se svim. Pa postoji sistem vrednosti po kojoj se meri koliko kome sleduje. Pa hoću moj deo koji sam zaradila poštenim putem. Nisam imala sam šansu, nisam podlegla iskušenju, nisam ni dinar, nikakvih provizija, nisam ušla u korupciju nikada. Nikome se nisam prodala nikada. Pa daj mi ono moje što sam pošteno zaradila. Samo to tražim. Znači, borimo se za pravdu i istinu. Ja se vraćam na moju parolu. Pravda i istina, a umesto ono pozdrav bilo koje vrste, ja uvek kažem i kad izađem iz radnje, u zdravlje. Eto, to bi bilo to. Otprilike tvoj odgovor na ova tri pitanja. Ako imaš još neko, slobodno. Hvala puno. U vašem duhu, naravno, sve je pozitivno i sve je potkrepljeno informacijama, i potkrepljeno tom borbenošću koju ja jako volim Jeste, u moramo da vašem se karakteru. borimo. Nije sve pozitivno, Miloše, nije sve pozitivno, mnogo toga nam preti, baš moramo da, ono, princip, bolje sprečiti nego lečiti, tako? E ja Naravno, u naravno. tom smislu govorim. Ali I treba, moramo i treba. zato da sačuvamo nadu, što ti kažeš pozitivno, da sačuvamo nadu, da sačuvamo veru. Vera je jako bitna, ona je centralno pitanje. I da širimo ljubav. I čim vidimo toksične ljude prepune mržnje ko se izliva iz njih, da bežimo od njih i da se sklanjamo. Eto, to je to. Jeste, jeste. Kad pomenu ste moju kravatu, ja sam to pričao ranije, ovu kravatu sam tu stavio zbog Amerike, tačnije A, zbog eksperime, jasno je. zbog... Čisto da se zna na kojoj si strani A, da. konzervativaca. Ti si za suverenu Ameriku, da. Evo, objasniću. Ima ovaj eksperiment socijalni u Americi gde čoveka prebuku ovako lepo, i onda ga ljudi, kada se ono onesvesti i padne na trotoaru, ljudi u New Yorku prilaze, pomažu mu i tako. A onda ga preobuku onog u beskućnika, Da. zaprljanog, da, pocepanog, e onda mu svi ga preskaču. Ali nije to jedini razlog, nego je razlog što pa drugačiju sliku to daje ovako ljudima i oni će steći utisak, aha, ovo je ozbiljna priča. A ja hoću da neozbiljnu priču pružim ovde i kroz tu neozbiljnu priču podstaknem ljude na neku promenu u mindsetu, naročito one ljude koji, ko zna profu, zna profu i zna kakav sam ja i šta sam sve snimao do Dobro, sada. tebi je u suštini priča ozbiljna. U suštini tvoja priča ozbiljna. A što ti na neozbiljan način, to malo, na Da. neki način daješ mu malo začina da bi gledaocima i slušaocima bilo primamljivije. Tako da Jeste. dobro si napravio A kombinaciju, i potpuno mora mi je jasno.
Mora tako, zato što kad se priča o tim nekim temama, generalno strajkuju se, vide i gde, aha, ovo je nešto neozbiljno, ajde, ovo ćemo skloniti. To pod jedan, pod dva, strajkuju se, vide i koji nisu, naravno, u skladu sa njihovim agendama i to. Tako da ovako ja sam stavio kravaticu i ja sam navodno kao neki njihov reporterčić, tako da ono, Da. izbjegavamo izraze, izbjegavamo baš te neke, sad Dobro, recimo, poštuješ ta pravila, to je okej. sad ne strajkuju ni za šta toliko, osim za klimatske promene. Mislim da su tu sad malo onako, na to su Rigorozni. udarili, da. Ali nije kao ono ranije kad nismo smeli da izgovorimo reč COVID, mislim, ono, bilo je katastrofalno. Tako da sad su malo popustili što se toga tiče, ali nikad se ne zna sa njima gde smo i šta smo. Doktorka, sviđa mi se mnogo što ste pomenuli, što ste rekli baš da ispada da svi pripadaju novom svetskom poretku, a navodno se bore za teritorije i granice. To mi se jako sviđa kako ste to rekli. I da, ovo za Vučića sve, Vreme će pokazati, da. E, da ti kažem nešto vezano za ovaj YouTube. Ovaj, kako mu je ime, sad ne mogu se setiti, mislim da je, da li je on Miloš Krstić se preziva, mladi, pojavio se sad sa, da li beše Faktor ili tako nekako mu se zove kanal, potpuno znači nov kanal, i on je tu sad došao do zaključka već za ovo vreme koliko radi, a možda radi 2 meseca, na primer, se pojavljuje. Ja sam bila gost i on je baš meni napisao, sam ja pričala o tome, vezano za YouTube, šta rade. Oni u stvari manipulišu YouTube-om, oni potpuno vrše kontrolu, već i manipulaciju toga, jer on je tačno uhvatio da je brojao, valjda, ti na malo kad su, znaš, oni mogu lakše da prebroju i da uđu u trag šta oni rade sa ovim, sa brojem pregleda. Znaš, tebi izađe broj pregleda i to je neko merilo uspešnosti, je tako? I tvoje Da. i tvoj gost, gostiju koje pozivaš. E sad, šta oni rade? On je tačno našao, uradio je kod jedne one žene, sad nije bitan slučaj koji je u pitanju, ona je valjda i sama brojala, izašlo je tamo recimo broj 372 pregleda. Dobro, on počinje, kad tek počinješ uvek imaš manje, jela, ovi stari kanali imaju više. Ali ovo jasno govori ono što smo mi pričali. Sećaš se kad smo još pričali da se tu stvari nameštaju. Jasno je da oni to rade i narod ne treba da se rukovodi kad vidi koliko neko ima pregleda, pa prema tome da gleda onda ili ne gleda, nego da se rukovodi prema gostu. Ili... Jeste. Zato mislim da i od vas zavisi da stavite neki dobar naziv koji će zaista odgovarati priči koji iza toga stoji. Da Tako, narod tako. upravo tu dobije informacije. E sad vidi šta je recimo naša, da ona u stvari prebrojala, da je imala oko 4.000, a oni su napisali 371 i drži. Znači ti kad imaš 3, 300, 400, ti u stvari imaš možda 5, 6, 7.000. Razumeš? A znači kad imaš 10.000, ti u stvari imaš verovatno 40.000. A tu se E vršile sad šta manipulacije, da naročito tada, pre oni godinu i to po dve. ne rade za sve goste. Ne, ne rade za sve goste. Onda je uzeo za mene. I meni je tamo pisalo, sad ne mogu tačno se setim, pisalo recimo nekih 800, 900. Znači, blizu 1.000. Međutim, ja sam imala 9.000. Zavisi ti sa 9.000 i 1.000, koliko su oni meni umanjili pregleda na toj mali broj. A što ti je veći broj, to ti više umanjuju. Kad dobiješ 10, kad dobiješ 20, kad dobiješ 30, sve ti je to umanjeno. Ti si u stvari dobio 60, 70, 80. I onda odeš na Balkan Info i izađe ti ko? Nestorović, na primjer, moram da kažem. Izađe ti sa 204.000. Pa pazi, 204.000 sam dobijala ja i svi mi. Dobijali su i ovi drugi, i Goran Marjanović, i Velibor Vukašinović. I svi ovi drugi koji od početka su na YouTube-u i bore se kao ja što se borim, ispravno, naravno, što kažu sve najbolje svima njima, sve najlepše, ali hoću da kažem da ti sad tamo na drugim mestima izvlačiš 1.000, 2.000 do 3.000 nekome
koji je jako popularan u narodu i poznat i pametno govori i sve prati, ima informacije i tako dalje, potkovan, znači ima i znanje, a nekom drugom očigledno staviš u startu već 30.000, pa mu još dodaš 15 i ispane da on ima 45.000, a u stvari nema. I sad, druga stvar su komentari. Komentari uopšte nisu realni. Oni su zaposlili 15.000 botova Vučićevi, to znaš. I oni primaju plate po 80.000 dinara. To treba i gledalci da znaju. I zato oni, to je jako privlačno, šta radiš? Gledaš malo to i pratiš i dobiješ platu 80.000. Pa se to ne isplati? Pa naravno da im se isplati. Oni u stvari nas i ne slušaju. Ja vidim, jer njihov komentar je uvek kog tipa. Nekog tipa da te uvredi. Da ti samo nešto kaže loš. Ide u onu kategoriju ono uznemiravanja. A jeste li primetili da kod mene nema toga toliko? Tako dalje. Jednostavno vidi se da te nije... Ili si ti nešto rekao, a on ti tamo kaže, postavlja ti pitanje, a gde je to i to? A onda ja odgovaram i kažem, molim vas, ponovo pogledajte, vidjet ćete, ja sam to rekao. Jer ja tačno znam šta sam rekao. Tako doću ti kažem da je manipulacija strašna, da se manipuliše sa brojem pregleda, da se manipuliše verovatno i s lajkovima, da se manipuliše sa komentarima. Jer recimo prvo idu izvanredni komentari, ljudi koji nas prate, koji nas znaju godinama i tako dalje. I onda odjedanput se jedno, dvoje, troje, četvoro, a nekima možda i više ubaci onih nekih tako gadnih, vulgarnih, uvredljivih, koji uopšte nemaju veze sa tekstom koji si ti govorio. Potpuno su ono van svake pameti. Ali čovjek je dobio 80.000. I ljudi to moraju da znaju da kad tako štrče ti komentari, kao i kad neko dobije mnogo obožavanja, to je jasno da je on angažovao ekipu, što bi rekli, znaš kako se to zove, poznat je izraz lobiranje. Izlobirao je jednu određenu grupu, dovoljno je od recimo 100-200 ljudi i ta grupa od 100-200 ljudi će stalno da se ponavlja i da mu viče sve naj, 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 naj i taj će onda da umisli stvarno da je naj. E pa to je on, to je vreme u kome živimo i moramo biti oprezni sa tumačenjem svih tih rezultata i pojava na YouTube. Kao što smo već oprezni, naravno, sa medijima, nacionalne frekvence, Pinkom, Happyom, aktuelnosti. Pa u aktuelnosti se umeće onaj Darko Obradović koji radi za NATO i ostali koji nerviraju ostali sve. I onda se umetne neko ko će nešto tako da kaže u korist ovog, da kažem, istoka, ali onako probrano. I šta je to? Koji je to prozor u svet? Pa to je sve nameštaj. To je sve jedna velika obmana i laž. Jeste, jeste. A naravno, kulturnih, obrazovanih i takvih emisija, pametnih ljudi, razgovor, pa čak i ono što su bili dueli nekad, nekad je utisak nedelje bio mnogo interesantniji. Sad su mnogo manje gleda, manji broj ljudi uopšte gleda to. Nekad nam je to bio prozor u svet, nekad nam je Studio B bio prozor u svet. Šta je sad Studio B? Ništa. Mislim, hoću da ti kažem da moramo biti jako oprezni pri uopšte sagledavanju tih koji dobijaju 50, 100, 200, 1000. To uopšte nije realno. Pa, sad ću vam reći... Ili su to neki stari, pa vade stari. I to sam primetila. Da vade stare, pa ponovo daju stare po više puta. Nije to isto kao kad ti izvučeš nešto iz mog, pa tematski daš kao sa tom temom novo i on recimo dobije 2-3 hiljade. Odlično. Da, da. To je pošteno. To je pošteno. Ali kad ti uzmeš recimo pa daš nešto od pre 3 godine, u vreme kad smo svi dobijali 200, 300, 400 hiljada, 100 hiljada najmanje, izvučeš to i sad to pomešaš sa ovim ostalim današnjeg vremena kad se može dobiti u stvari maksimum, recimo, da kažem, 20-30 hiljada. Realno. Ne, ne, srozan je, algoritam, počev od ove januara 2023. Ne samo na ovom kanalu, primetio sam i na drugim kanalima, za 50 do 70% je srozan algoritam, a navodno je tada krenulo ono, i YouTube je krenuo sa
novim ovim sažetim videima, ovi vertikalni. A, znam ono što izlazi, E, da. sa tim shortovim. E, Da ukratko možeš da kažeš. kad je Dobro, to krenulo nije sa... loše. U tri rečenice rekao si bitnu stvar, narodu Pa će da ostane. sad ne znam koliko to dobro, zato što Ali ne bi smelo bude ne samo održava to, ne. pažnju, ne održava fokus i onda ljudi ono samo im iskaču. Kad on krene na taj video, onda mu iskače neka tematika sasvim leva. Možda slična, ali opet leva priča. Drugi, treći, peti. I onda fokus je manji. Takvi ljudi kasnije nemaju tendenciju da čitaju knjigu ili da se bave nekim... Ne, neprijatno je. Ne gledaš ga da naučiš. Naupijaš ga to Tako znanje, tako, to tako. činjenicu. Razumeš? Čak te i ne opušta. Nego te u stvari drži u nekom stresu. Razumeš? Jeste, jeste. Pošto brzo ide jedno, a sve je različito jedno od drugog. Nema veze jedno s drugim. Što se tiče profesora doktora Nestorovića, ja mislim da njega narod dosta gleda, tako da nije mi sumnjivo Ne, ta... ali ako neko u današnje vreme, da svi dobiju par hiljada, ne može neko da odskoči sa par stotina hiljada. Razumeš, moraš biti realan. Jer u ono vreme nisam samo ja dobijala 200-300 hiljada, dobijali su i Jasno, drugi. jasno. Razumeš šta sam tela ti kažem? Jasno, jasno. Tu su neke jako ovako sumnjive stvari da se barata što s se tim tiče i to može. manipulacija. Ja znam da je centar u Zagrebu, ali to ne radi Zagreb, to rade naši ovdje. Što se tiče manipulacija, evo jedna priča za vas i za publiku. Obratio mi se jedan haker sa kojim sam ja snimio intervju. I to zna deo moje publike koje je tada gledao. Što sam ja morao da uklonim, jer obrisali bi mi YouTube, ono. Javi mi se taj lik i kaže, ajde da snimimo, ja ću tebi nabaciti 50.000 lajkova. E, to je. Što je maltene neverovatno. Ja ću tebi nabaciti 50.000 lajkova i to ono čim izađe klip. Da, sad, to je to. I sad, video ima, još nije dobio ni 700 do 1000 pregleda, znači klikova, da je neko kliknuo da uopšte pregleda, a da. Već sam imao 15-20.000 lajkova. Znači, lajkovi su već krenuli ono nenormalnom brzinom, što je praktično nemoguće, nikad se ne dešava. On je to objasnio da to radi, da to radi tako što pokrene algoritam svojih mašina da non stop prave mailove i prave nove ove akaunte i sa novih akaunta bam, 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 bam lupaju lajkove. Znači, to radi bukvalno mašina, bukvalno algoritam, program. Da. Pa šta misliš, ova veštačka inteligencija će to da radi, takve stvari? Šta tako da, to se radi, to rade i privatno neki ljudi, kao što je on rekao kako ga unajemljuju, razni, ludaci, moda i ovi koji hoće da prave sebi marketing, političari, pevači, estradni umetnici. Pa i ovi pevači, estrada, tako, dobiju tako, da. Neko, ne znam, dobiju na 20.000, recimo, pregleda. Pričao mi on to, da. Da čuje tu, recimo, tvoju pesmu da bi bilo 20.000. Pričao mi, ne, pričao mi on. To se namešta sve. Ali onda sam te ja to izbacio, jer je to bio dokaz nečega što ne smeš da izbaciš, mislim. E sad, kad mi o tome sad ovako pričamo, to onda ja mogu i da lažem i da ne lažem i onda to nije dokaz i onda mogu da pričam. Mada nije ni to baš toliko pametno, ali ajde, eto, rekao smo. Dobro, pošteno je, da ti kažem, pošteno je. Meni si već ispričao, pošteno je to. A on... I stano tako, odgovara jeste, istinu. Jeste. A on radi svoj posao, koji nije baš toliko moralan, ali ga radi donekle moralno. Jer je ispričao svoju priču, mislim, ipak tu nešto praviš ga, što nije baš tako. Mislim, da. Zakitiš ga, ajde da pa kažemo, nije, to je pa poprilično. da, pa da, pa Ali, da. ali on opet kaže, gledam tu, iako znam da to nije da to baš moralno, ali opet gledam kome ću učiniti, kome neću, da ne bude baš da... i tako, svašta mi je ispričao, verujem mu apsolutno 100%. Da, što čovek ne zna, što i čovek ne najveći zna. YouTube kanal može da ugasi. Može da ugasi.
Može. Znači, samo pokrene mašineriju koja će da lupa one spamove, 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 prijavljuje, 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 govor mržnje, govor mržnje, govor. I to kad se zalunfa ta mašinerija, okej, okay, ti možeš posle da se žališ, pa da YouTube pričaš sa tamo customer supportom i da ti oni kažu, okej, okay, ovo možda zaista i nije tako, vidi se da je u jednom momentu pristiglo stotine, stotine tih prijava, pa onda možda to i nije tako, ali opet, da može, može da ugasi ovaj YouTube kanal bez problema. E sad, kasnije, da li ćeš ti da ga povratiš ili nećeš, to je pitanje. Ali ono, radi se sve i svašta. Da, očito, to je ono što ja stalno govorim, ta tehnologija se zloupotrebljava, znači ko zna, ko je ovladao tom tehnologijom, koja se sve više razvija, može svašta od nje da pravi, da pođemo od toga, da ne kažem druge stvari o kojima sam ja pričala. Znači, tom faktički tehnologijom ti ništa dobro ne činiš. U smislu nekog morala, u smislu nekih duhovnih vrednosti, u smislu nečeg pozitivnog. Znači ti faktički ni svoj posao onda nije odrađen onako kako bi trebalo. I zato Jeste. se sve izvitoperilo, uključujući ljudi. Pa i ove nove generacije za tako žive, tako se druže, tako vide druge, tako na poslu. Pa su se ljudi udaljili potpuno. Sad je sve kuckam, kuckam, kuckam. Koliko je to? To je neka vrsta ovisnosti. To ti je narkomanija. Da Jeste. on mora da kucka i da gleda. Pa ja tačno hvatam sebe kako ja stavim to pored kreveta kad legnem. Pa što stavim pored kreveta kad legnem? Imam, Treba da. da ga sklonim. Prvo nije zdravo, ali tako? Osnovno nije zdravo, treba da ga sklonim što dalje, da ga isključim, da. I to je Jeste. postalo navika da je tu negde blizu, pa ga ono, Da, otvoriš. da, da, da. Dođeš kući, negde si bio napolju, dođeš kući, a da ne kažem da ljudi izađu napolje i sede recimo negde u kafiću ili negde i cap, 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 svi samo okreću i kuckaju. Umesto da pričaju između sebe. Da se Jeste, jeste. upoznaju, da saznaju nešto, da se malo zabave, da se nasmeju. Ljudi se više ne smeju, pogledaj ljude na ulici, pogledaj, zamisli ti 15-minutni gradovi koji će biti prazni, pa ko će tu hodati, ko će se smejati, ko će nam prenositi tu Samo starije pozitivnu generacije energiju, imaju tu dozu uvući će nam živahnosti. svu pozitivnu energiju. Zato ja u mojoj kulturi, ti znaš, ja te moje pesme i ovaj muzičar upoznam koji onda komponuju muziku i tako dalje, i onda uvek prožmem to jedno sa drugim da bi upravo izazivalo te pozitivne vibracije i pozitivnu energiju. A ako tražim nešto da napravim scenario o kome ću da govorim, onda to zaista mora da ima neku svoju stvarnu težinu, kulturnu, istorijsku, kako da kažem, nacionalnu. Znači, nekih posebnih ljudi koji su nešto u životu zaista napravili i postigli, a ne nekog đubreta. Znači, ne skupljam đubre da ti ga lansiram svojim scenarijom, nego pravim nešto što zaista vredi i što nosi poruku i što nosi znanje i saznanje. A naravno, može biti i zabava. A ne zabava ovog tipa kakvu imaš u realitima, nego zabava zaista kao zabava. Pa, Ali tako je, moramo tako je, to je. što više da pevamo, da se družimo, pevamo i igramo, što kažu, pevaj, pevaj, i za poja za deni, kako kaže naš narod. Ali bolje da pevamo nego da suze ronimo, je li tako? Ma naravno, naravno. Mislim, ok, vreme je teško, možda dolazi još teže Yes. vreme, ali opet će to biti, pa Ne bit će to. vredi se nervirati. Ja kažem, kaže, brineš za tvoju, treba da brineš za svoju finansijsku sigurnost. Pa ti brinu, on ne brinu. Tako je kako će biti i bit će. I ti, naravno, ja ne trošim. Ja se ne razbacujem. Ti se ne razbacuješ. Znači, nije stvar u tebi. Ti si uradio sve što je do tebe. A sad, kako će biti, šta da unapred razmišljamo o finansijskoj sigurnosti? A to ima ko treba da razmišlja. Zato nam je bitno ko će doći gore, a koga ćemo skloniti. Mislim, ne bi ja toliko bila
Ja nisam nikakav ostrašćeni političar, niti sam uopšte političar. I ne bi ja se pojavljivala i govorila da ne verujem u to, da to čini ipak neko dobro, neki dobar način podsjećanja, ne samo informacija koja je informacija vesti za večeras, nego i podsjećanja ljudi da počnu malo da razmišljaju, da onaj ključić malo otvore i da malo kad su slobodni, opušteni, odmorni, razmisle nekim stvarima. Da. I da malo samim tim rade na sebi. Tako. A onda na druge ne možeš menjati, na sebi možeš raditi. Ali menjajući sebe, menjat ćeš i svoj odnos prema drugima, pa će to biti opet neko dobro. Jeste, Tako da jeste. ovaj, treba razmišljati. Ma bit će to sve dobro. Bolje tako. Ne, neće Bog dozvoliti. Da, da nama pravim vernicima neko ovde zacrlo. Neće to biti svoje. Tako je, kaže, njemu još jedino verujem Isusu Hristu. To je ono poverenje za koje pod pečat. A sve ostalo poverenje, nepoverenje, ne nerviram se, neka ide kako ide, pa sad šta da radim? Ne zavisi od nas, u suštini. Tako, tako. Doktorka, hvala puno na jako pozitivnoj energiji i na svim ovim korisnim informacijama. Hvala svima na pažnji koji ste ostali sa nama do samog kraja. Eto, zapratite Profa Podcast i Profa Podcast 2. Ostavit ću doktorka Nade Kostić Facebook profil dole link u opisu, pa da možete i nju ovaj, da zapratite. Mogu i moj kanal na YouTube-u Nada Kostić. Ostavit ću i taj link. Ovaj, tako da, eto, ovaj, hvala vam puno. Vidimo se u nekoj od sledećih emisija. Vidimo se koji uvek. Redovno se viđemo. Mislim, ne prečesto, ali ne zaboravljamo se. To je bitno. Tako je, tako. Tu smo. Ne zaboravi prave ljude i borimo se i dalje. Naravno, naravno. Sve i najbolje. poljubi ćerkicu. Hoću. Hvala. Hvala. Slušaj, kad misliš da će da izađe? Evo, sada zatvaram, ovaj, stopiram snimanje. Svima, sve, još jednom sve najbolje.